Ja sam lik koji uvek govorio da mrzite to važe, a danas radimo ovo. Nemoj da se tetoviraš. Loša ideja. Tetovaže su tu zauvek. Šta ako pogrešiš dizajn ili promeniš mišljenje kasnije, a tetovaže i dalje tu. Skidanje tetovaže nije jednostavno, a nije ni jeftino. Na sve to, zlikovci, narkomani i loši ljudi imaju tetovaže. Da li želiš da to i ostali misle o tebi? Da li ti želiš da budeš obeležen do kraja života? Kako planiraš da nađeš posao? Misliš da će te gazda ozbiljno shvatiti? Na sve to, dobra tetovaža nije jeftina. Da li vredi baciti pare na tako nešto? Ljudi će te osuđivati. Jednostavno, nije vredno toga. Sajk, tetovaže su najjače stvari ikada. Htio sam prvo da kažem kao šta bi ljudima prvo negativno padalo na pamet u vezi tetovaža. Čisto bude kao balans jer ostatak videa je dosta pozitivan. Dosta pozitivna priča o tetovažama. I tetovaže su cool. Verujem da je deo moje publike mlađi i ne želim da vas navedem na nešto što ćete kasnije zažaliti. Ako ste stvarno mladi, nemojte se tetovirati. Zašto kad ste mladi, puno vam se menja ukus i brzo se razvijete kao osoba. Meni je drago što sam ja odlučio da se tetoviram mnogo kasnije u životu. Mislim, nemam 80 godina, ali kontate. Sada sam već formirana ličnost i imam neki svoj ukus. I pogodite šta, već sam se zeznao sa jednom tetovažom. Ali sad je gotovo, šta je tu, tu je. Čak i devojka koji je moj tattoo artist, ima tetovažu koja se njoj ne sviđa. Ali kad je bila mlađa, njoj je to bilo cool. A sad počinje priča o tome kako sam ja od mržnje prema tetovažama dogurao do toga da sam sebe tetoviram. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Inače, prvobitno, nisam htio da snimim klip o svojim tetovažama, bio sam u fazonu, ne želim da se tetoviram, da bi pokazivao drugima to što se ja tetovirao, želim da se tetoviram sam zbog sebe. Mislim, znam da će i drugi da vide da će ja izgledati više kus tetovažama, ali kao želim prvobitno zbog sebe. I nisam htio da snimim ovaj klip. Međutim, mislim da postoji dobra priča koja može se ispriča kroz tetovaže. Mislim da mogu da podelim neku dobru lekciju koju sam ja naučio u životu sa vama. I svi me smarte. Znači, dobro, ne svi, ali toliko ima komentara. Nešto kad nosim krake rukava, kad mi se vidi tetovažu, oh my god, Cićo ima tetovažu, snimim video o tetovažama, bla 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 bla. Odlučio sam snimit ću ovaj video, očigledno nemam da pobegnem od toga. Ajde prvo, koji tetovažu imam? Puno ljudi misle da je ovo prsten. To je kao neka žena koja ima ovakvu krug oko glave i ovo je jedan tekst i ovo je još jedan tetovaža. I tu isto imam neki tetovaže, male ovo nešto, tako nemam biš nije. Prvobitna ideja s tetovažom je bila da tetovaže budu povezane sa umetnicima koji su uticali na moj život, da su mene kao promijenili kao osobu i kao kreativca. Ova tetovaža, to je jedan od prvih umetnika kojeg sam ja zavoleo. Još u srednjoj školi puno sam kopirao njegove radove, šta je znam, i on me neko prvi nakon koji me onako baš fascinirao, sam bio u fazonu kako što je moguće neko nešto ovako pravi cool. Jedan dan ću snimiti ceo video o tom umetniku. Drugo, otkud to da si istetovirao? Šta sam čekao da imam 30 godina da se sad tetoviram? Dobro pitanje. Dakle, ljudi, ovako dobra pitanja, ne znam. Mislim, reću vam, ali ne želim da vas smaram. Pa sam odlučio ću da odem na terasu gde je sad jako hladno. I pošto je jako hladno, morat ću brzo pričam da se ne bi previše smarao. Još se sad i kupao, brat. Jo, ovo nije baš dobra ideja. Jo, je hladno i nogama. Znači, u suštini ja sam bio kao onaj lik koji misle su tetovaže cringe, da to nose samo narkomani i kriminalci. Tako, rodio se bez tetovaža, želim da budem bez tetovaža. Ne klasične priče koje možda i vi mislite ili ste čuli da neko drugi priča. Trebalo mi dosta vremena da shvatim da je tetoviranje baš cool način da kao ono ekspresuješ sebe. Sećam se, to još bilo davno. Mila je istetovirala tetovažu ovde ovako, dijamant i krunu. Ja sam bio, znači moja sestra s kojom sam odrastao, Mila mi je ko rođena sestra, iako nije. Ja sam nju tako kritikovao i tako sam rekao gadne stvari njoj zašto se ona istetovirala. Znači rekao sam joj odseci ruku, toliko ti je loš tetovaža, kao toliko glupo to što si uradila. Što mi je jako krivo, mislim krivo mi što sam osuđivao ljudi, što sam osuđivao moju sestru. A sad sam ja kao lik koji se tetoviram. Vjerojatno je bilo zanimljivije da vam opišem kako je bilo prvi put kad se tetoviram. Joj, ladno. Okej, nisam spreš smarao, a? God se ja smo imali ideju za serijal od 7 epizoda. Da živimo zadnjih 7 dana kao su nam posljednji 7 dana. Oh my god. Znaš, pa nema para, brat. Nema veze, eto, joj, još već izazov. Brate, ja sam smršao, ali neću moći izaći ovdje, a? Nisam izvadio ključu iz balana. Niže, nije još tamo tu, prema... Nije tu. Evo, tetovažu. Dravi mu tetovažu. Pa realno, ako imam 7 dana... Isto to vjerujem, letira kupsa. Leptira kupsana, da ste to igramo? Ja i ti isto. Može? Ej, se dojmo leptira kupsana. Može. Može. Realno, kad bi imao 7 dana kraja života, vjerojatno bi se istetovirao. Ajde, istetovirao. Pa ajde.
Leptira kupusara. Leptira kupusara? Da. Što je tebi taj leptir bitan? Mislim, ja znam zašto je meni bitan. Meni je bitan zato što taj leptir kupusar živi jedan dan. Znaš, i on mora sve da odrazi taj jedan dan. I on živi svaki dan kao mu je posljednji, pošto je to njemu jedan dan. On taj dan živi jer mu je taj dan posljednji. I ne odustaje, znaš, on se ne ubije. Kad se rodi, razumeš? Nego on živi cijel taj dan. Znaš, zašto je meni kupusar bitan? Zašto? On mi obeležao onako djetinjstvo. Ja sam kao klinac baš voda hvatam golubove. Leptira. Mnogo mi je tripa ovo, nisam... Mislim da će ovako biti, ovo. Mislim da će biti ovako egzistencijalno. Mislim da će se, da će poluvjeti, da ću taj da se skinem goj i otrčim po polju. Samo različno tome šta da nas nema. Zoink nestanemo. Jako mi se sviđa ova ideja za tetovažu, tako je cool. Dobra ideja. Taj serijal nikad nismo završili, ali smo odlučili da ćemo da se istetoviramo. I shvatio sam da nisam objasnio kako sam ja od mržnje prema tetovažama došao da ipak želim da se istetoviram. I naravno moram opet izađem na terasu da snem smara. Sad je mnogo hladnije. Ukratko, odrastao sam, shvatio sam da ne treba biti tvrdoglav, treba da budem otvorenog uma. Isto mi je pomoglo to da neki ljudi koji su oko mene, koje ja smatram da su cool, su imali tetovaže i to je kao ono no big deal, kao imam tetovaže, kao ništa ne znači posebno, osim što meni kao znači. Isto tako neki youtubere koje ja gotivim su imali tetovaže. I jednostavno, ja kao ono vizualni lik završio grafički dizajn, kao ono umetnik, neko 2+2=4. I sad ćete vidjeti prvo tetoviranje i posle toga smo se tako navukli. Osjećam se nervozno i... Ja svaki put kad se osjećam nervozno, meni jako provadi mi se to ovako. Nije se bojim kao će me boleti, nego kao cijel taj experience, malo se bojim. Znaš, prvi put radim ovo, nikad nisam ovo radila. Mislim, ono što ako mi se ne sviđa, samo mogu reći, ne želim više da imam tetovažu, inače i dalje imati. Ljudi koji su hrabri nisu ljudi koji se ne boje. Ljudi koji su hrabri su ljudi koji se boje ipak to urade. Znali smo da za prvu tetovažu hoćemo nešto malo. Otišli smo kod Nine u Novi Sad, ona je ekspert za precizno tetoviranje. Imate njen Instagram u opisu, nema bolje opcije za prvu tetovažu. A, brati, jako cool. I meni isto. Što si ti ukrala moje čarape? Zato što su mi bile lepe. Jel boli? Ništa. Ništa? Ništa. A dobro, nije strašno. Od 1 do 10 boli možda tipa 2,5. I kad sljedeći put je to još? Pa, kad smijem sljedeću odmah. Ali... Tanko, brate, znači tanje nego kad si štampa. Aha, na papiru. Nice. Jesi desilo da ti neko zaspao dok si ga tetovirao? O, jes, to mi je jako smiješno, jedna devojka počela čak i da hrče. Brate, znaš koliko je dobro. Oh my god. E, uopšte nije bolelo, toliko se navikneš na to kao taj neki bol mali koji osjetiš da možda spavaš bukvalno. Oho, jako je dobro. Ti upravo imaš tetovažu, guca. Znači, jako je dobro. Ovo je znači savršeno. Ja ću stalno tetovirati. Kako je precizno, brat. Već mi boli, znači, koliko ono u glavi sam se istripao. Mislim, neće kukati to. A zna da neće biti strašno, samo da krene. Samo se ne trgnem. To je to. Ja, već, ništa ne boli. Pa ništa boli. Pa ništa ne boli, brat. Jo, viš sam se istripao, jo, neprijatno mi je koliko sam se istripao. Buraz, ne osjećaš se, znači. Ja, ti si skroz stran. Vuko, ništa ne osjećaš. Aj, ja, brate. Šta kažeš? Ti si tetoviran čovjek. Ne možeš da se obriš. Brra, ali dobro, ja... A, šta kažeš? Jako je dobro. Znači, ja imam tetovaž, na ono verujem. Wow. Ovako ćemo da stojimo kad se budemo slikali. Može. Cijel experience, 10 od 10. Hladu nije dobro. Znala sam. Hladu nije dobro. Maj, siću, imaš te to. Mene za dve nedelje dolazim drugu te plašu. Maš isto? Ne, ništa nisam ostio. Okay. Ne, ovako da vidi samo dok ne smo stio. Odlično, odlično. Mnogo moćni znak. Oh my god. Oh my god. Jedan tatuažu na vrat koji će se uvijek vidjeti. Jako mi si, ne znam šta kažem. Toliko sam oduševljena na vrat da nemam riječi. Može. A, nice, vred. No, dobro, a? Baš je dobro, vred. I'm in love with the tattoo. Girl. I danas idem po sljedeću. Šta danas tetoviram? Spominjao sam to da sam prozivao Milu i rekao je da odseče ruku svoju, što nije lijepo od mene. I onda sam odlučio da ja istetoviram na isto mjesto krunu i dijamant.
To je jedino što bi bilo fair. E, ovo je Milina tetovaža, znači dijamant i kruna. Ja sam odlučio da istetoviram isto to na istom tom mjestu. Nisam htio da baš ovaj dizajner iskreno ne sviđa mi se nikako. To nije možda toliko fair od mene. Ali sam onda napravio ovaj dizajn i htio sam kao da prepolovim dijamant, pošto sam ja rekao mi je da odseče ruku pa kao odsečen dijamant. I došao sam do ovoga. Ovo sam sinoć crtao, bukvalno danas idem da tetoviram. Ali poenta je, priče je da ne treba osuđivati ljude. Tetovaže su onako lična stvar. I sad ako se meni ne sviđa tetovaže, da ja osuđujem nekoga koji ima tetovaže, mislim da je on narkoman ili ne znam nije šta, je totalno glupo. Ja znam da je Mila narkoman. nije Mila narkoman, nije. Ja znam da je Mila naša ono cool i dobra osoba, da sve stvari koje sam ja vezivao za tetovaže ne imaju veze s Milom. Ali opet sam je osuđivao. I to je... Ovo tetovaža je podsjetnik da ne osuđujem druge ljude, da ne budem tako, ja znam najbolje. Pošto sam tako bio bezobrazan prema svojoj sestri, vrijeme je da platim. Oh my god! A još jedan. Da šo? A još jedan. Ma kakve buras? Ajde. Ma kakve? Pogledajte, ovo je užas. Pogledajte kako mi čista ide o noge sada. Mila, nadam se da si mi oprostila što sam ti rekao da odsečeš ruku. Jer evo ja se sebi išću pod laki. Mislim da je to ono fair. Rukujemo se, može Mila. I sad idemo u Novi Sad, jer naš tattoo artist je Nina i samo kod nje se tetoviramo. Ona je odlična za prve tetovaže, jer ona je specijalizovana za te sitne. Ako niste sigurni, ne morate raditi na najveću tetovažu. Ona radi one super detaljne tetovaže, zato mi volim ići kod nje. A i ovako je cool. Nice, pošto prisla. Ja valja? Jako dobro. Buras. Ale, dobra. Bukvalno izgleda nestvarno, brat. Wow. Brutalno. Izgleda kao stiker da si zalepio. Kako je dobro, brat. Znači, nije bolje gošće nekad si istetoviraš onako sveže kada je. Bukvalno izgleda nerealno. I love it. Sam možeš da zazvaš Milo, pošto nije fair, tvoje bolje. Znam da vidim. Oh my god. Wow. To je to ovako. Damn, brutalno je, brate. Znači ja... Ne! Prekinu si. Ja sam da flipam kameru i prekinuo sam. Ovo ti je omiljeno. Ja sam sad sam shvatio, pričao sam o tetovažama i sve to. I ova nova izgleda jako onako lepo i krisp. Izgleda jako fino i krisp. A ova stara izgleda kao da je malo maglovito ovde. Čekaj da dođem na svetlo. Ovo što je ovako malo tu da je maglovitije, to je zato što sam ja, kad je ovo zarastalo, teo s njim šta ima ispod rane. Ja sam ogulio sebi jedan deo tetovaže. To moram da uradim korekciju. A inače vidite kako su ova slova, to je onako sve sharp. Ajoj, sigurno? Da, mi ne išta pod veličine, rekao da još veći. Što još malo desni ili baš tamo? Druga riječ je gotovo. Druga riječ je gotovo, prva nije još. Oh my god. Wow. Osjećam da mi je ovo prva prava tetovaža, kako velika. Wow. Jako je lepa. To znači svakom svoje. Jako sam happy. Ja ne mogu da veram svoj dešao, vrate. Šta ne možda veraš? Dobro, ovo je dosta abstraktno, zato sam izabrao da mi bude nešto abstraktno za prvu tetovažu. Da, ako promašiš da nema veze, ali. Onda je to deo, razumeš, umetnosti. Malo, imam puno dlaka, da odem u WC da ili imaš neki usisivač. Idi u WC, ajde. Ako imat ćeš dlake kao u frizerskom salonu. Ja ne mogu da veram šta ti radiš. Sljedeće godine ti Ninu tetoviraš u ovo vrijeme. Da on postane jako dobar, da bi mu dozvolila Nina da tetovira. Bija. Tako ćemo i sad kad nije dobro. Tako je bre. Ne, Dario. Razmišljao sam dugo o tome da počnem ja da tetoviram. Jer inače volim da crtam i mislim da bi to bio super hobi za mene. Pričao sam sa Ninom kako ceo proces izgleda. Naravno treba da prođe mnogo vremena i treninga da bi uopšte tetovirao ljude. Ali sam ja hteo da imam jednu lošu tetovažu. Verujem da to vama nema smisla, ali za mene bi imalo neku tu sentimentalnu vrednost. Let's go! Nice. Spreman. Zamisli se da vrlaš sebi to loše i onda za 10 godina budeš ono pro tattoo artist i onda ljudi vide da imaš loše tetovaže. Ali to samo ovo je abstraktno i to ako bude bilo loše, to je deo abstrakcije, razumiješ? Može, a? Može. To je sad zauvek.
Opa! O, trošim brzo, zašto sam ovu baš... Da si baš, baš debelo. Baš sam bezario, bre. Opa! Što on je zjedno potez? Da. Znači, Nina ne radi zjedno potez za ovom radu. Ne gleda, dve ide. Kao, kad ne platite dovoljno, onda sami se to dojete. Booking open. Prve tri detalaže, free. Ja te boli? Pa da, mnogo više nego kad Nina radi. Nemoj zezat. Free hand, gledaj. Kao guest artist koji ne radi sa... Nema stensu. Ja ste iz glave. Kao ono, brate, ovo je najbolji tatu artist. Ti su dive, kao ono... Dario, što radiš, što je? Čekaj, brate, pa freestyle. Pa nije to olovka. Jel, jako je zarazno. Znaš koliko je zarazno. Znači, ne želim da stanem. Odlično. Odlično. Dobro, ako je abstraktno, dobro je. Znaš, oko više cenim sad tvoj posao, nemaš pojma. Kako ti onda stvari tako te linije kad vučeš? Ti pre, nije, podigneš cijenu. Boli, ja. Ju, brate, bojanje nije sprnja. Wow. Što najče, brate, sviđa mi se. Brate. Da. Znači, tačno sam dve linije zeznu, posle toga sam već malo skontao. Dobar si. Ti baš moraš biti precizan. Jel teško? Kao u odnosu lupam se kad crtaš olovkom. No. Neravno. Nemaš gumicu. Pa dobro, to da. Ja se živim za gumicu i za CTRL-Z u Photoshopu, razumiješ? Znaš ti koliko ja često u životu pricim CTRL-Z? To je nerealno. Detovaž nema nijedno. To je baš nijedno. Dobra reklama za tebe budućeg tatu artista. Znači sad probam najtanju kako bi izvuk ove linije. Ova je toliko tanka. A, evo mi se sviđa najviše. Nina, ali tvoja prva tatovaža bila bolja od ove? Pa, i ne baš. Za zakazivanje za tetovaže me kontaktirajte na Instagramu @daljokesegi. Već je bukiran 3 mjeseca napred. Znači, tek od 28. maja mogu da krenem, posle jeci na rođendan. 2024. Ima neki vibe, sad ne znam kako će biti za 2 mjeseca, ali... Znači, ovo sam, ove dve sam zezno, definitivno. Tako god se si uspela snimiš. Da, jesu. Znači, ove dve sam zezno, unutra mi je neki dobar vibe. Sviđa mi se. Okej. Ne znam šta je, ali cool. Sad kad ja budem nacrtao sve ostatak, on će ovo imati mnogo više smisla. Aha, dobro. Sada je, brate, to. I sad zadovoljno što imaš tu tatuažu. Jako. Ne, čekaj, ajmo tatu reveal, čekaj. Wow. Aj, kaži, kao neki pauk izlazi iz daleka. Wow. Ali dobro. Ali generalno jako je dobro. Samo bi ja to sve popunila možda. Ovo iznutra? Da. O tom potom sad. Mi smo ono kao boys. I mislim da je vreme da pokažem nešto. Bro! Priđi. Oh my god! Šta? Moja prva tetovaža. O, Darija sam mi tetovirao. Šta? Da. Aha. Druž. Ali ne vjerujem, brate, sam radi, jer nema da, šanse. Jecu, ti si mi sestra, tako? A nemoj tako počinjati. I brać, snimaj god sad, te ja sam što ti pokažem. Nemoj. Ne sviđa ti. Mogu ti kaži me koga me posjećaš? Jako je loše. Aj, kaži. Na Jake Paula. Jake Paula, što njega, brate? Pa, on ima onu cringe tetovažu na butini. Jo, izvini. To je moja prva tetovaža. Ne, nije. Ja sam sam sebe tetovirao. Ste vi normalni? Kako si tako dobro uradio? Aha. Molim, lažeš. To je se kao... Ne verujem ti, ne verujem ti. Svega mi. Ne, ozbilj. Jako je dobro. Kako si tako no pački radio? To je abstraktno. To će se biti čikica, ovo mu je glava kao eksplodirala. To će se ovako biti telo, razumeš? Ok, sad je više cool. Izvini, nisi Jake Paul. Izvini. Nina je rekla Dariju da ćemo dozvoliti da njoj tetovira nešto. Najozbiljnije. Ona nije normalna. I ja isto. Nina, pa dobro tetoviram. Što ti postojiš tattoo master? Da, ali polako. Polako. Dobro, ovo izgleda dobro, zašto je abstraktno. Ovo je definitivno novo poglavlje u životu. Već sam počeo da istražujem se o tetoviranju. Već radim na nekim novim dizajnovima. Ako vam je zanimljivo, ostavite mi komentar, pa možda budem snimao neku drugu epizodu ovog cijelog iskustva.